Ukoliko se zateknete na Bulevaru Evrope, nemojte se iznenaditi ako ugledate dva srdačna lica koja vam se osmehuju i nude limunadu u zamenu za skroman doprinos. Ne, oni ne skupljaju novac za novu igračku. Oni skupljaju novac za bolji život devojčice Helene koja se bori protiv opake bolesti. Hteli smo da pomognemo devojčici, ja i moj drugar Nikola smo hteli da pomognemo ovoj devojčici u humanitarnim svrhama. Kako reaguju vaše komšije, kako reaguju vaši drugari, šta vam kažu? Pa, rekli su da smo super i da samo tako nastavimo. Šta vi sve prodajete? Imamo kolu, leni čaj, limunadu, vodu, keks i palačinke ovde. Cilj mi je da ju pomognemo da što brzo ozdravi. Juče smo skupili tako oko 11.500 i eto. Na maloj improvizovanoj tezgi dobro se prodaje ovih dana. A ono što je posebno zanimljivo, nisu samo proizvodi poput limunade i kolačića, već što ovi humani prodavci zajedno nemaju više od 17 godina. A roditelji ponosno se smeškaju i tu su kao znak podrške i da ništa ne zafali u slučaju velike potražnje. Pa osjećam se ponosno i malo iznenađeno na tu njihovu inicijativu što su njih dvojica smislili da pomognu toj devojčici da se skupi novac. Ja sam danas jako ponosan, tata, što imam takvog dečaka koji ima jedno veliko srce i želju da pomogne jednoj devojčici koja je preko potrebna pomoć. I drago mi je da sa toliko godina ima razvijenu svest o empatiji i želi da pomogne na svaki način, bez komplikovanih procedura. Jednostavno su se organizovali njih dvojica, samoinicijativno, što me čini baš ponosno. Ukoliko ipak ne sretnete ove dečake, Heleni možete pomoći slanjem SMS poruke 1550 na 3030. A ako se pitate da li je ovo kraj ove humane akcije, ne, nije. Neobičan dvojac, Strahinja i Nikola, ne odustaju od svoje plemenite misije. A da li će biti tu i dalje? Ne brinite, bit će. Cele nedelje. Dragi naši sugrađani, dođite i vi, odazovite se ovoj humanitarnoj akciji za Helenino ozdravljenje. Da Helena ozdravi, je li tako? Nema veze, Strahinja, nema veze. Izvoli, Nikola, da mašemo.